Pozdrav dragi moji, evo nas i danas na kanalu Slađini recepti u mojoj slatkoj kuhinjici. Šta ovog puta krčkamo? Krčkamo slatkiše, normalno, šta bi drugo. Pravimo veoma brze slatke kolačiće gde nema ni gram šećera. Znači 50 grama badema, vi možete lešnike, orahe, šta god da koristite, samlećemo. A zatim 300 grama urme kojima smo povadili koštice, samlećemo i njih. Ako nemate secka kao što ja imam, vi možete i na mašinu za mlevenje mesa. Kad smo to dvoje izmešali, sastavili, preručit ćemo drugu posudu, a zatim dodajemo jednu kašiku kakao, 50 grama kokosa i dodat ćemo 50 grama plazma keksa ili neki keks po vašoj želji. Zatim ćemo sve lepo da izmešamo, da sastavimo. Ako vam je masa gusta, dodat ćete kašiku dve soka od naranđe ili neki drugi sok. Samo da se smesa ne lepi za ruke. E, ja sam ovog puta pravila tri loptice, dve veće, jednu manju. A vi možete samo dve loptice za dva rolata, ali ja sam htjela da pravim i bombice. Tako da ćemo od prve mase, evo, koristila sam organsko kokosovo brašno, na radnoj površini stavit ćemo kokosovo brašno, a zatim dobijenu salamicu, dobijen rolatić. Uvaljat ćemo dobro u kokos. Sa drugim delom, to jest drugom lopticom, isto ćemo da je izvaljamo kao i prvu, samo što ćemo da je uvaljamo u mešavinu kokosa i kakao praha. Inače, ovi kolačići su veoma zahvalni, veoma brzo se naprave i uz to nema ni gram šećera, a slatki su. Zahvaljujući urmama, koje su veoma zdrave, to znamo svi. E sad, od ovog trećeg dela ja sam pravila bombice, a vi ne morate, možete sve rolate. Znači, bombice sam valjala u ovu mešavinu, a zatim sam ih čokoladom prelivala. Zatim, svaki rolat, znači ova dva rolata, po sredini ćemo da utisnemo varjačom, znači drškom od varjače, ali paziti da vam se ne rasturi, sa strane držati, kao što ja ovde radim, a zatim prstima lepo izjednačiti. Krajeve ćemo da podignemo, da nam čokolada koju stavljamo ne iscuri. Evo kako sam ja podigla krajeve. Čokoladu ćemo da istopimo, ide 100 grama čokolade za jelo i kuvanje, dodajemo kašiku ulja i otopit ćemo na tihoj vatri. Ako imate mikrotalasnu, još bolje. Ja nemam, pa je istopim na vatri. Evo, istopljena, i onda punimo beli rolat, znači ovaj što smo valjali u kokos sa crnom čokoladom, a ovaj drugi crni što smo valjali u mešavinu kokosa i kakao praha, tu ćemo stavimo belu čokoladu. Isto 100 grama bele čokolade i kašika ulja. Možete da dekorišete kao ja, da se igrate, a možete i samo onako prelivene da ostavite. Znači, u frižider, na hlađenje, i čim se ohlade, seći i uživati u svakom zalogaju. Verujte da su preukusni, zdravi i veoma su dekorativni. Preporučujem vam ih od srca. Evo i kuglice koje sam valjala u ostatke od čokolade istopljene, valja i to iskoristiti. Prelivala belom čokoladom, znači dajte mašti na volju, kao što sam ja ovog puta uradila. I evo, rolati su se ohladili i sad kreće sečenje.
Ja sam ih sekla ukoso, vi možete i ravno, znači svejedno. Evo kako izgledaju, predivni su, kao što sam i rekla, i preukusni. Hvala što me pratite. Biće još ovako divnih, predivnih recepata. Prijatno i svako dobro vam želim. Uživajte!